Myslím, že jsme potřebovali stream. Aha, Elga, myslím, že jste... Elga, jste jej. Co to zkoučím? Elga. Ne, meni ga nema taj lejt. Ima ga, samo klikam za jedan klik. Malo klikam. Stavim se kill. Vani! Klip! Pa idi, klikni na videos, pa tamo će ti gledati. Ne sam ne možeš stream snajper da znam gdje sam kad sam tekaš. Da znam gdje sam kad sam tekaš. Aj. Okej. Znači dušan sam ja skupio, to jest su se pa sam dao kodi. Daj tu. Sofia, šta je bilo novo? Nemam sad da rasturam duša. Ko? Ćemo branku Fortnite. Stani, mora vidim live chat. Stani, ovako to uzim. Da sam upalio GTA. Ne, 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 šta. Stani, thank you.
Davide, možeš da biješ copyright. Što? Aj, redi! Sada mi se taj neki drugi skin, evo. I ovaj izgled, ne, nisam stigao. Ha,
da rimam. Čiš svoj. Šta je o tom? Kom pišeš? Šta s kim? A kam? Ništa, neću. Ne. Ništa, ništa. Davide, dobar ti taj novi akaunt. Za koliko si ga kupio? 5 dolara biš? Ti... Game... A bi skači? Game of War... Skači, Davide! Te... Ej, idemo tamo! A ti tu, ja ne stižem, ja idem ovdje. Stari, ja idem, neću stig. Ma ide moj pokaz. Mi se baviš? Evo idem ja, brate. Pazi, pazi, mnogo je lijepo to. Ma nisam znao. Lažim. Dolazi, dolazi! Čekaj, čekaj! To sam ja! Ti privučen! Šta mi si najpaš? Ti privučen! Zna su ti metki! Subscribe na moj kanal, normalno. Vidio sam da vidiš više od 40% vas nije subscribeo na moj kanal. Molim vas ako me gledate i ako volite da me gledate, molim vas subscribeite se na moj kanal zato što je jednostavno lakše. Kaš sam link. Vi, to je vama malo, meni to mnogo znači, da ne... Spalite taj lajk! Alo! Sad će ga provučam. Pazi, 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 pazi. Dobro, no. Možeš da kem fire, ej. Kem fire si ti. Ču vam push? Da, da, da. Jedan je, mi smo već. Fire! Jena mat. Uvamo se štekli za ovo. Jel' mi je?
snajperu. Я немного полозу. Может быть, главное. Извиняюсь. Просто штеками. Что за фэнси? Нам дали айрмана не дадут ему. Что ж ты? Tebe, ne. Nemoj. Bolje da dinamo nego da leži po njoj. Ako hoćeš dinamo, ne treba padam u fajtu. Nećeš da dinaš. A onda neće dinaš. A ja ovo sad ako padnem. Dobro. Iju! E, mogu biti da uzmem ovaj snajper. Šta je bolje da nosim? Dva medkita ili ovo ovdje? Sve moj medkici. A, imaš metku za snajper? A? Daj mi. A pa onda ću ja ne. Ej, bolje vam. Puš. Aj, puš. O! Aimbot, aimbot, da vidim. Control player. Player. Control treba si podizi da postaviš. Evo ga vamo desno, gledaj. Ja ću idem na njega, ne brinu. Neko me snajpo. Sam čuo neki snajper. Imaš metku za assault rifle? Ima. Ajde zom. Snajper. O, ajde, napom snijeg. To je
Mogu ja te šildove? Meni treba maca za snajper. Evo ti ja ću idem. Dobro. Oni novi od juče. Oni slur. Da, mislim da je levo. Jeste tamo se levo faktor. Idemo mi u zonu, aj se popim u zonu. Ono. Tu sam dva player, mislim da je od Black Reed. Gdje ti mate Black Knight-a? Ma, ne brini. On će morati kanal. 52 dobio glavu, bravo. Ovo je bilo zagličeno. Mislim trebao da idem u zonu. U loot. Ja moram da se healam. Davide, nemoj push. Moram da se healam. Pazi. Moram u zonu. Pusti ih, pusti ih. Moram u zonu. Proći da ih snajpim. Sada ću trešer kao u neku. A gde? A tu. Evo popio šild. Popio šild. Vidio su. Evo zem. A pazi mi snajpere. Hodim za mnog. Čest. Šta da dobijemo big shield. Ajde ja se healam se. I što? Ja sam dobio 590 zla. Da uzem ja ovo. Ja nosim granate, 6 granata. Ići ih spamo. Nosi, nosi. Ja imam 3. Evo 6. U materijale ima. Pa da moram uzem. A možda i umu u zoni, ako je neko lupo. A, leđa, leđa. Ja uđem. Bolje ti da bežiš. Pa kako da bežim, što ti misliš? Prdi se. Ja ću mi jednom stovu. Ne, ne, ne.
Spider-Man movie. No, no. E, oj, gledaj rednajta, gledaj sad rednajta ovog. Idi, spet, idi next teammate. Gledam rednajta ovog. Miš ti try harder. Ovo ima im bolje. A ne, kontroler igrač što. Ajde, idio. Handel. Ajde, na kako ti uopšti? Da? Na kako ti uopšti? Pa ne znam. Iš partija nekako. Ne znam to, spet, početi. A s kim ti igraš? Stani, samo mi kaže, ajde, igramo. Nego, tata! Stani da stopiramo live.